Dragi ljudi, dobar dan i dobrodošli u novu podcast epizodu U skladu. Mi se vama dugo nismo javljali, ali opravdano je. Radili smo na mnogo toga. Čućete i šta nam je taj rad doneo. Moje ime je Maja, za sve vas koji nas prvi put slušate i gledate. Ja sam Dejan i krećemo. Krećemo. Telo pamti sve. Dobrodošli u još jednu epizodu našeg podcasta U skladu. Danas govorimo o temi koja nas sve dodiruje, o stresu, o telu i o tome koliko naše telo pamti i reaguje i onda kada mi mislimo da držimo sve pod kontrolom. Da, i nekako svi mislimo da možemo još malo da izdržimo. Još jedan zadatak, još jedan sastanak, još samo da završimo ovo. I telo ćuti neko vreme. Ali kad odluči da progovori, obično to ne bude tihim glasom. Da, u tvom slučaju je to baš bilo prilično glasno. Jeste. Pre 2 nedelje imao sam epizodu koja me naučila lekcije za ceo život. Završio sam u hitnoj pomoći. Ne zato što sam bio bolestan, nego zato što sam ignorisao signale svog tela. Radio sam previše, spavao premalo, stalno bio na zadatku. I telo je jednostavno reklo dosta. Da, Boga mi je reklo dosta i bio je stres i za tebe i za mene i to je ono što svi zaboravljamo. Telo nas uvek upozorava i nije ono naš neprijatelj, nije ni prepreka. Telo je saveznik koji stalno nekako pokušava da nas zaštiti, da nas vrati u ravnotežu. I onda kad sam se vratio iz bolnice, shvatio sam koliko sam dugo bio u stalnom stanju napetosti. Nervni sistem je bio iscrpljen, hormoni stresa su mi postali normalno stanje. I to naše stalno stanje napetosti je postalo nekako društveno prihvaćeno. Šta vi mislite o tome? Ja bih rekla da je to postalo kao must have danas. Ako nisi napet, nisi funkcionalan, nisi dovoljno vredan, znači ne radiš nešto kako treba, jel da? Kao da je merilo vrednosti to koliko izdržiš, a zaboravljamo da kad telo više ne može, ne pomažu ni meditacije, ni motivacija, ni planeri, potrebno je stati, odmoriti, usporiti. I da, budemo iskreni, to usporavanje nije lako. Mi ljudi često doživljavamo odmor kao slabost, ali odmor nije slabost, to je obnova. Da, ja sam to osetila kroz jedan svoj trenutak, dobila sam neke zaista loše vesti iz porodice, baš je bilo puno stresa, nešto što nisam mogla da rešim, a ni da promenim u datom trenutku i prvo što se desilo je naravno telo. Cirkulacija je pala, varenje je stalo i shvatila sam telo mi govori da nešto ne radim kako treba i da nešto treba da prihvatim, da nije na meni da zbrinem sve oko sebe, nego prvo da zbrinem sebe. Da, i to je ono što često vidimo i kod naših klijenata. Ljudi nose odgovornost za sve, porodicu, posao, druge ljude. I onda se pitaju zašto im je telo napeto, stomak zgrčen, spavanje poremećeno. Da, baš si ovo dobro rekao, zato što telo pamti sve. Svaku neizgovorenu emociju, svaku brigu, svako moraš, svaku misao, još samo ovo da završim pa ću onda da odmorim. I onda kad se telo, odnosno naš sistem uspori, telo kaže, sad je red i na mene. I to usporavanje je ono što smo mi osetili kada smo došli na Majorku. U početku naravno stres je i dalje tu, ali postepeno postaje dalek, kao neki stari poznanik koji više nema moć nad tobom. Da, sunce, more, kretanje, spavanje. Daću vam jedan primer. Ja sam tog dana kada sam primila loše vesti, prvo primila dobre vesti koje nisam stigla da proslavim, jer u trenutku kada su me stigle ove loše vesti, sve ono dobro na čemu sam radila toliko godina, toliko truda uložila je odjednom nekako palo u senku, u zaborav. I evo kada smo stigli na Majorku, sunce, more, kretanje, spavanje, u prvih nekoliko dana oboje smo spavali bome po 12 sati i to je bilo nekako kao čudo, kao da se sam naš sistem resetovao, a u telu se aktivirao mir i onda odjednom vidiš koliko su san i odmor važni za regulaciju nervnog sistema. I kada se nervni sistem smiri, kreativnost se vrati. Ideje ponovo teku, telo se regeneriše. Shvatiš da ništa ne moraš da forsiraš, sve dolazi u pravo vreme. Da, jer telo i duh nisu odvojeni. Kada se telo umiri, duša se otvara i tada možemo da reagujemo. Ne iz stresa, ne iz panike, nego iz mira.
Evo sada ćemo da podelimo jednu kratku introspektivnu vežbu sa vama i mi se nadamo da vi nas čujete u stvari, jer mi snimamo ovo uz more, baš tik onako uz prvu liniju mora i nema do duše mnogo ljudi na plaži. Mi smo se danas hrabro i okupali, podigli smo svoj imunitet, ja verujem, za 100% nakon ovog kupanja i krioterapije, pa hajde danas da pomognemo i vama. Hajde da sada zajedno sa vama koji nas slušate i koji ćete nas slušati u budućnosti uradimo jednu kratku refleksiju. Zatvorite oči, udahnite duboko i zapitajte se. Šta mi telo trenutno poručuje? Gde osjećam napetost? Šta pokušavam da kontrolišem, a ne mogu? Samo primetite, bez analize, bez panike, bez žurbe. Telo uvek zna. I onda udahnite još jednom i dozvolite sebi da osetite mir, težinu, prisustvo. To je početak lečenja. Svako isceljenje počinje tu. I možda to može da bude i najvažnija poruka današnje epizode. Telo je naš najbolji prijatelj. Ne treba ga ućutkivati, nego ga slušati. A stres nije neprijatelj. On je poruka. Poruka da nešto treba da promenim. Način rada, ritam, odnos prema sebi. Da. Iako je ovo nešto što osjećate, ako znate da vam je sistem preopterećen, pozivamo vas da nam se pridružite u radu sa nama kroz online sesije, psihološko savjetovanje, psihoterapiju, Healing Depths membership, psihoterapijsku odaju, kroz individualne sesije ili uživo ovde na Majorki. Da, jer upravo ovde na ostrvu sada počinjemo intenzivnije programe za regeneraciju tela i duha, Healing Depths programe, retrite, grupne radionice i lične procese. Da, a za sve vas koji želite dublje da razumete ljudsku prirodu i da radite sa drugima, da otvorite svoju praksu, da postanete praktičar, iscelitelj, neko ko će čuti i pre nego što bude izgovoreno, otvorena je međunarodno priznata edukacija i moj modalitet Spiritual Integrative Practice. Prvi ciklus edukacije je 11. novembra, a upis je otvoren do kraja decembra. Ako osjećate da je ovo vreme da dublje razumete sebe, da usporite, da naučite kako da svoj nervni sistem vratite u balans, dobrodošli ste. Što si ovo lepo rekao, baš ti hvala što pozivaš ljude na moju edukaciju i ako ništa drugo, danas napravite svoj mali presek, pitajte se koliko sam danas bio u kontaktu sa sobom, a i sa tobom, da. Naravno, ponekad odvojimo se od svog tela pa ga posmatramo kao da nije naše, kao da je neko drugo biće, pa eto, možda je baš ovo moje nesvesno sada lepo prenelo poruku i vama. Koliko sam danas bio u kontaktu sa sobom, odnosno sa tobom, i da li sam disao, odmarao, kretao se, hranio svoje telo s ljubavlju. Jer to je početak svakog izlečenja. Jedan iskren trenutak prisustva. Tako je, hvala vam što ste danas bili sa nama, dišite, usporite, zbrinite sebe i onda sve drugo može da nađe svoje mesto. Vidimo se uskoro, ovde na Majorki ili u prostoru vaše tišine. Ostanite u skladu sa sobom.